Kada smo polagali kamen temeljac za jednu od novih fabrika ovde za Leoni, mnogi su govorili, to je tamo negde u budućnosti. Još ne osjećamo, još ne vidimo. Pomalo nismo sigurni da će to da se dogodi. Danas kada vidite potpuno novu fabriku u kojoj će biti zaposleno 2200 ljudi, onda vidite kako se stvari koje smo obećavali, koje smo govorili, ostvarili. Ja sam došao da vam predam izveštaj za ono što smo radili prethodnih godina, prethodnih meseci. Još jedan put vam beskrajno hvala što ste u ovolikom broju me sačekali danas. Mnogo me znači jer neki su govorili ne smeš da odeš u Niš, mi ćemo da te istjeramo. A ja sam im samo rekao, a da li mislite da treba da se plaši u Niš da ode onaj koji je doveo sve ove fabrike, da se plaši Niš onaj koji je gradio puteve koje niko nije izgradio u prethodnim decenijama, onaj koji je izgradio najmoderniji klinički centar za razliku od njih, koji su samo rušeni i otimali. Ja sam danas došao da pozovem radnike i u vladu Srbije da sa Anom Brnabić, ali i sa mnom razgovaraju o tome, da im platimo ono što su im oni ukrali pre 12, 13 i 14 godina. Da vidimo, da pronađemo način kako da ih taj problem reši. Dakle, postavio sam pitanje sebi, je li zaista bolje da uništite sve fabrike? Da ukinete sve fabrike? Da kažete ljudima više nemate plate za svoj težak i naporan rad? Da mnogo od tog novca uzmete, stavite sebi u džepove kao što su to oni radili? Ili je bolje da podižete grad kao Feniks iz pepela? Doveli smo u Niš Johnson Electric, Aster, IMI, Suntobel, na drugom kraju Niša otvorit ćemo u avgustu, dakle, fabriku koja je vrh u industriji svetla, nešto što je Mercedes za tu industriju, bit će ovde u Nišu. Leoni, koji danas otvoramo 2200 ljudi, klinički centar. Uložili smo u aerodrom Niš kao država 3,6 miliona u prethodne 3,5 godine. Grad Niš 2,2 miliona, ali ta 2,2 miliona, da vam to kažem ovde pred Arkom. Samo što vam to nisu rekli ovde u Nišu. Pitajte koliko su dobili novca od države iz tekuće budžetske rezerve prošle godine. Koliko pretprošle godine? Koliko u milionima evra, da znate, zato što je država prepoznala značaj Niša? Zato što je razumela koliko je važno da uložimo u Niš, da bismo mogli da vratimo sve dugove koje su neki 2010. i 2011. ostavili Nišlijama. Sve smo to... Sve smo to polako, ali sigurno uspeli. I odmah da vam kažem, nisam se plašio i ne plašim se ni mnogo moćnih, a kamoli neradnika i onih koji su krali, pljačkali i otimali noge na narodu. Lopova se nikada nisam plašio niti ću. Zato vam hvala na ovako veličanstvenom dočeku ovde u Nišu. Zato vam hvala i radit ćemo još mnogo dobrih stvari za Niš. I za Nišavski okrug, i za Pirotski okrug, i za Toplički okrug, i za Jablanički okrug, i za Pčinjski okrug. Za tih pet okruga još mnogo stvari moramo da uradimo. Mnogo smo fabrika doveli, ali nije dovoljno. Morat će da ih bude još više. Morat će plati i penzije da bude još više. Ali za to morate da radite. Dakle, za to moramo mi da radimo, a ne samo da kažemo pašće s neba. Besplatan sir postoji samo u Mišolovci. Oni koji vam govore, mi smo tu, glasajte za nas, ništa nemojte da radite, bit će para. Neće. Samo zahvaljujući vama, vašem radu, vašim naporima, vašem strpljenju, vašoj trpeljivosti, Niš je danas grad budućnosti. Imaćete vezu najbržu sa Sofijom, vezu najbržu sa Skopljem i Solunom, vezu najbližu i sa Prokupljem i Kuršumlijom i Prištinom. Ovo postaje apsolutni centar. Centar celog Balkana i mnoge međunarodne skupove u budućnosti držat ćemo u Nišu. I zato sam siguran da ćemo da imamo vašu podršku, jer ne može onaj koji je napravio gotovo sve da bude kriv, a da je zaslužan onaj koji je srušio i uništio sve. I ja sam zahvalan našim građanima,
narodu u Nišu, zahvalan svima vama na ogromnoj podršci koju nam pružate, na tome što dobro razumete ko su oni koji rade, a ko su oni koji su krali, ko su oni koji gledaju u budućnost, a ko su oni koji samo umeju da mrze. I na kraju, dragi prijatelji, vi vidite da je nama teška borba za očuvanje nezavisnosti naše zemlje. Teška borba zato što i kada razgovaramo o Kosovu, kada razgovaramo o najvažnijim nacionalnim pitanjima, ne razgovaramo sa onima sa kojima bi trebalo da razgovaramo, već razgovaramo sa njihovim moćnim zaštitnicima. I hoću da to znate. Nije nama problem da razgovaramo sa Albancima i kako da se dogovaramo sa njima. Problem je kada morate da se dogovarate sa onima koji su razarali Srbiju 99. godine i sa onima koji su priznali takozvanu državu Kosovo 2008. godine. Problem je jer su oni veoma moćni i veoma snažni. I u toj politici mi moramo da budemo pametni. Moramo da budemo razumni, da budemo racionalni i da kažemo sebi. Čuvat ćemo svoju nezavisnost, štitit ćemo svoju zemlju, ali je nećemo ugroziti ni na koji način. Hoćemo da imamo mir, hoćemo da imamo budućnost. Upoznao sam gore malog Iliju, još nije krenuo u školu. Hoću da mali Ilija ima budućnost. Hoću da zna gde će da ide u školu, ali hoću da zna i u kojoj će fabrici da radi. Hoću da on ima decu koje će da žive ovde u Nišu, a ne da pronalaze bolje mesto za sebe i svoje porodice u celu. Zato, za razliku od drugih, nemojte da brinete svim svetskim liderima, svakom svetskom lideru, u lice kažem sve ono što neki drugi nisu smeli u prethodnih 20 ili 25 godina da kažu. Ali isto tako vodim računa o Srbiji, jer hoću da imamo veći ugled. Hoću da budemo poštovani i na zapadu i na istoku. Niko ne mora da nas voli, ali hoćemo da imamo poštovanje, jer vi zaslužujete to poštovanje. Vi ste ti koji ste svojim izborom omogućili Srbiji da ide napred, koji ste omogućili Nišu da ide napred. A ja ću evo da vam odmah kažem, danas sam srećan jer ću zajedno sa našim nemačkim prijateljima ovu novu fabriku da otvorim ovde u Nišu. U avgustu ćemo otvarati Cumtobel. Negde između, eto mene, ponovo u Niš na nekoliko dana, volim u Nišu da provodim vreme, pa ti, nekad se zabave malo i oni koji kažu išli iz Niša. Jer mene iz Niša nikada nećete otarati. Mnogo smo energije, truda i rada vložili da Niš ima bolje, da Niš ima budućnost i nastavit ćemo sa tim. Mi bez vas to ne bismo mogli. Hvala vam mnogo na svemu. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Živeo Niš! Živela Srbija! Hvala još jednom. Hvala i hvala što ste došli u 10.11. pre plate. Sve najbolje vam želim, živjela Srbija! Šta je to? Snimam i dalje, samo da se čuje.